Opa, Destin Languši, dobrodošli nazad u Remnant from the Ashes Subject 2923 DLC. Ovako, mi ovde moramo još nešto da uradimo što nisam provalio. Idemo začas još jednom gore, ako se ne varam, samo sekund da uključim opet stopericu. Gde si, ovako, restart i start, ovako ljudi. Jer mi je PS4 uključen da snima sat vremena i kako sam ja beše stigao ovde unutra, ja nemam pojma. Evo ga. Ne, ovo je L1, odavde smo mi došli, išli smo naprema B2. Sorry što toliko jurnjavam. Evo ga, maintain access, tu smo prošli. Izgleda da sam ja ovde još nešto propustio. O da, evo ga, njega sam propustio. Nisam ga video, ali daj da vidimo da li se ovde još nešto... A, vidi, vidi. Dr. Urich Harsgard, December 13th, 1962. Ok, ja sam mislio da će to da ostane glašlje, ali ipak neće. Idemo sad da uništimo ono tamo, verovatno oni imaju opet da nas jure. Samo pucaj, samo pucaj, samo pucaj, samo pucaj. Ovo smo saslušali već jednom. Ok, ovo sam totalno propustio. I dalje explore the world. Ovde smo na B2. Ok, ovde nema ništa. Opet toliko puno prostorije. Medical Bay, ovde smo mi bili. Okej, s druge strane, otključujemo s ove strane. Ok, vidi gde smo. Aaaa? Kako tamo ući? Okej, ovo niste čuli. Kako tamo ući? Pa languše, pogledaj malo. Ovako. Inače, sve što je od drveta može da se uništava, dobiješ skrep. Skrepom upgradeuješ. Dobro, ovo ni nije toliko opasno kao što sam mislio. Onda ovde smo došli. Nije, nije nikako. Reload i akcija isto dugme. Znači ponekad on reloada, a hoću da otvorim ovo. Znači ono, kad pucam, ono naravno treba da se reloaduje, a akcija je isto dugme, trokut. Ovaj, ne trokut, nego kvadrat. Dobro, ovde ništa više nema. Pa super, ostao samo ovaj putić ovde. Šta je ovo? A, vidi, vidi. Nice. A, znate gde je ovo, ko je pratio. Dobro, to sam i prepostavio da ovde ništa više nema, da mi moramo baš onuda. Ok, ali kako je ovde nešto svetlo, brate? A, svetlo, ok. Ali kako stiči sad tamo? Jel imamo mi ovde ovu prečicu, smo otvorili? Da, super. Ok, to je to. Jel smo mi gledali sa ove strane, pa nismo znali, nisam ja znao kako se preći, ali eto, mogu sam da prepostavim čim ovde ima zid, gde možda gledaš kroz njega. Ono, mogu sam da prepostavim da ovde nešto može da se uradi. O, vidi, stigli smo sada i ovde gde je ovo staklo bilo, gde sam se ja pitao baš kako steći tu dole.
ili s druge strane na drugu stranu. A malo da očistimo. U, šta? Ne! Okej, ja rekao, zaglavio je. Sreća da nije. Okej, ali problem je sad, jel ima tu neka vrata gde me, koja me dalje vodi? Ovdje bi trebao biti neki izlaz, jer inače smo ovdje zaglavili zauvek. Okej, šta je ovo? Ring of Honor, opa! Šta on radi? Ring of Honor. Increase health by 10, stamina by 10, and reduce armor and endurance by 10. Ovo nije loše. Ovo je jedan od najboljih čak. Hajde, stavit ću ga. Adrenalin. A, pa to, brate, sam ja mislio. Znači, opet ovdje izlazimo. Pa šta sad? Šta sam sad propustio, brate? Explore the world. Ali gde više da idem kada sam sve uredio? Ovdje samo imam opet dimenziju da menjam. Evo mi, toliko komplikovano napravljeno da to stvarno nije normalno. A po čemu sad ovaj komp radi? Da, naravno, mi smo uključili struju. Naravno. Reports, hajde da vidimo. September, ok, anti-depressant request, note on ward 1, hajde da vidimo ovo. Ok, ovdje samo nešto piše. To me ni ne zanima toliko. Exit. Šta ima u log? Ok, ništa što bi ja mogao da uključim ovdje. Brate, ko ovo hoće sada sve da čita, da pročisti ovo, sve ove tekstove, jvg, morat ćete sami da igrate ovu igru. Znači, kompjuteri su nam sada online, koliko izgleda. Ok. Pitanje je sad kako napredovati, da vidim gde su ostali kompjuteri, oni su sada svi online. Moram sada sve da proveravam, da li negdje ima nešto da se uključi, ne, log i report. System diagnostic, to čisto bez veze, znači samo ti pokaže da je sve u redu sa kompjuterom. Ako se neko pita zašto ne pogleda šta je ono, zato što samo ti pokaže da je memorija ok i to je to. Kako... Medical Bay, da, idemo gore za čas. Jel tu ima glavni kompjuter, koliko ja znam. Tu bi trebala biti neka prostorija. E pa, brate, kada prvi put ovo igraš blind, kao što smo mi radili, ovdje je main power. E, evo ga, komp glavni. Da li on radi? Ne. Pa ja ne znam kako sada napredujem dalje. Nisam našao karticu. Ne, ovo mi je od Ward 13, ali ne odavde. A i ovdje, brate, mi nešto piše da ovdje imam nešto da uradim. Ali kako? Jedino da ulazim još jednom tu unutra. A da, pa tu mi je glavno, brate, znači, ali kako uči tu unutra? Opet mi treba osigurač, treba mi struja. Ovdje vjerovatno otvorim vrata, ova. Onda mogu da ulazim. Nešto prijeti, da ja ne bi smaro trčajući, jurijući, stvarno ću da... Čekaj, ti si samo portal. Stvarno moram da pogledam još jednom šta sam je ovdje propustio. Ovdje smo posle otvorili vrata. Da, ovdje je reaktor bay. Ovo sam ja pokreno beše, jesam. Znači, tu ništa više ne mogu da uradim. Dobro, ovo smo 100% uradili, tu ništa više nema šta da se radi. I da ja ne bi smarao tražioći, potražit ću časko lozinku da zaustavim sat i vidimo se za sekund. Ok, ljudi, ovdje je opet Medical Bay. Izgleda da sam ja ovdje neki kompjuter zaboravio da pokupim. Ovo je dosta glupo napravljeno.
Da vidimo, ne, ovaj jesam već pokrenuo, ali eto u Medical Bay ima neki komp koji ti moraš da pokreneš da bi napredovao dalje. Ovaj smo isto beše gledali, nisam siguran. Log reports. Ne, nije to taj. E, pa sad ono traži ti taj komp koji nisi pokrenuo. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Znači, nikako. Ovde unutra ima još neke stvari. Tamo... O, tamo ima nešto što nam treba. Znači, quest item. Ja pretpostavljam da taj quest item je za ovo. Za taj card reader. O! A, nije komp. Fuck. E, a, da li je to taj? Ovog jedino nismo pokrenuli. Jeste, to mora da je taj komp. Ok, hit any key to continue. Unlock, vidi, unlock medicine storage. Ok. Znači, koliko sam jurnjavo, a mogo sam da pretpostavljam da treba nešto na kompjuteru, a eto, nisam pretpostavljao. Jesam, nisam pretpostavljao nikako, brate, a mogo sam. I eto, otvorili smo konačno vrata, pokupimo ovo, pokupimo Ward Prime Keycard, ipak jeste ovo što sam ja mislio. Ok, sad možemo da ulazimo tu unutra. Dosta je ovo komplikovano napravljeno, baš mi pišite u komentarima vaše mišljenje. DLC je super, veoma nice napravljen, ali zar mora ovo biti tako? Vidite koliko puteva, vidi mapu, brate. Zar mora to da bude baš tako? To mi je mnogo žao što su napravili tako glupo. Jedva sam se snalazio. Znači, ono, da nisam gledao na YouTube-u, priznajem, nikad ne bi ovo našao. Verovatno bi našao ono tražujući, ali jebe ga. Ništa, uglavnom srećan sam što napredujemo dalje, što možemo da idemo dalje. To je lepo. B2. Sad što nisam rekao j ja. Okej, okay, idemo prvo da vidimo šta se ovde nalazi. Search Research Bay. Okej, okay, ovde su oni nešto istražili. Priča je veoma lepa, brate, veoma nice priča. Čekaj malo, odavde sam ja došao iz lab, da. Onda hajmo da vidimo, ne, ja sam došao odavde, znači samo da, ovde sam došao, B2, naravno, ovde sam došao, laboratorija se ide ovde dole, dobro, ipak bih teo da napravim jedan krug, da vidim šta sve ovde ima. O, opet portal. To jest, menjamo u drugu dimenziju i najverovatnije će nam to opet zatrebati. Main Bay. Ja mislim da ovde možemo samo da otvorimo prečicu. Čekaj, ova karta nam treba. Evo ovako. Sorry ako čujete upaljač, nemoj da se tako glupi kao ja dopuštite. Ok, B2. Da vidimo začas gde nas ovo vodi. Znam. Ok, znam. Ja mislim. Jednom smo mi bili ovde, znate da je bilo ovde vrata zatvorena, sad smo uspeli da otvorimo. Napravimo začas još jedan krug da vidimo da li smo sve uredili, da li smo sve pokupili. Izgleda da ovde još nisam bio. Ok. A, ovde nešto za čitanje. To me ne zanima, ali eto, čisto radi vas, ko želi da čita. Problem je da mi ne da da idem na next, vidi? Znači, zatvori mi stranicu, to je neki bug, ali eto, ko od vas želi da čita ovo, neka pročita, na miru. A mi koji ne volimo da čitamo, idemo dalje. E, jel ste provalili da je ovo sada treća epizoda, ono kad sam snimio prvu epizodu u B3. Kad sam snimio prvu epizodu, to je bila prva epizoda na kanalu koju sam ikada snimio. U, ovdje ima tri komada. Ja, o, da neće ovdje biti tri prolaza slučajno, izgleda da. A, ne. Fuck me. Ovo je inače prva igra koju sam snimio sa epizodama posle 2 godine, znači ona. Čekaj, ovo je Research Bay. Ok, B2, dobro, odavde sam ja posle došao. A ovde se ide
ka laboratoriji, da, znači tu dole moramo. Ok, prijatelji, znamo šta treba da se radi, manje više. Turete, nažalost, nemam, nisu mi napunjeni. Ali ja se nadam da ih nećemo sresnuti, ali izgleda da hoćemo ipak. O, da, desne, prijatelji. Lepo je što ste ovde sa mnom. Nikako. Ja mislim da ovo moram tri puta da ponavljam. Da. Ovo moramo tri puta ponavljati, ali, jel, znate šta, ja ću prvo da istražim lepo, pa onda tek da idemo na sledeći. Ja opet sam zavrao stopericu da uključim JBG. Trade point. Dr. Ulrich Harsgaard. April 10th, 1964. I am leaving for Ward 13. The experiments of Ward Prime have proven informative. But we are exploring more promising avenues in the other wards. Starting with subject 2409. Dr. Itzaso says the Dreamer has successfully connected. The first of our Dreamers to do so. And his vitals are stable. Let us see what he sees from Ward 13. I will also be able to visit the rooms more easily. I learn more every time I investigate them. Even reading the same passages over again, I see connotations and meanings I did not notice before. As if the text were speaking directly to my mind. We will continue the Dreamer projects, tuning them, perfecting them, until one day I can connect a Dreamer to Clawbone himself. I can feel him waiting on the edge of perception. He whispers to me, touches my dreams. I must speak with him. He has the answers we need. If we can but find that one crucial connection. Immortality, equality, cessation, serenity. Soon we'll have it all. Ok, ludilo. Ovde smo našli fuse. Konačno. Da li prvo, možda se tamo uopšte ne nalaze neke posebne, neke glavne stvari, jer nama treba fuse, baš sam tačan prolaz pogodio, sreća, nama treba fuse da bi tamo uključili ona vrata, opet da bi uključili struju, ali ipak bi me zanimalo, ja vidim da tamo nešto svetli, vidite, nešto ljubičasto, trade point, ništa, ipak ćemo to uraditi, prijatelji, ovi nas ovde čekaju, nažalost. Ima ih dvoje ili troje. Uradit ćemo i to za čas. Moramo to tri puta da uradimo, nažalost. Ali mi smo pro. Uspećemo. Toki smo pro, brate, da sam promašio vrata. Ovako. Čekaj, checkpoint? A, da, iznad nas. Nažalost, turete i dalje nemam. Nisu mi se još napunili. Okej, to je to. Ovde pretpostavljam da ništa glavno nema, mi smo našli fuse, to je najglavnije što možemo naći, ja mislim, za sada. Imamo komp, ali čisto sumnjam da ovde nešto može da se uradi, nešto specijalno, ne, samo log i report. Dobro, šta li ono, da, ono je trade point, znači skill point. Njega smo pokupili i naravno uredit ćemo još ova treća vrata. Nažalost, ne vidim šta se tamo nalazi. Ali saznaćemo veoma uskoro. Pa ovi likovi, brate, baš su zajbani. Nisu toliko laki. Mislim, ne možeš ih ubiti, koliko znate, ako ste pratili.
prvu EP, ne možeš ih ubiti. Možeš ih samo oštetiti i oni se opet regenerišu. Ubio me, ne seri. A pravio sam skok, videli ste da sam pravio skok. Kad sam ja ovo uništio, on me ubio. Pa super, ali okej, otvorili smo. Ja mislim da smo mi otvorili ovo. Ne trebamo to ponovno da radimo. Sad je problem kako stići tamo. Ja mislim dole. Jel smo od dole? Da. Da, super. Idemo laboratori. Ajmo ga tamo. Mislim da smo uspjeli, jesmo sigurno otvorili, ali baš me je glupo pogodio na kraju, trebao sam da se lečim, ali eto, mislim da ću uspjeti i bez. Jesmo, jesmo, super, nice. Ok, barem smo sad opet puni s healthom i imamo 9 Dragon Hearts, znači možemo 9 puta da se lečim. Pa kao što sam pretpostavio, ništa glavno ovde nema, samo eto loot. I ovde loot. Znači, ništa glavno ovde nema. Ok, imamo fuse, prijatelji, imamo osigurač. Sad bih trebali da idemo opet skroz gore. Ovde smo bili beše. Jesmo, ovde smo našli fuse. Sad samo lepo da pogodim put do gore. I da ubacimo taj fuse. On je bio... Da, ja mislim ovuda napolje. Vidite ovo, ovo je toliko komplikovano napravljeno, ne volim to nikako jer, ono, brate, baš komplikovano je to napravljeno. Main bay, e, baš ovde moramo. Idemo u reaktor room, ako se ne varam. Tamo smo mogli da ubacimo fuse, ovde je bio medical, jeste, reaktor se nalazi negde ovde. Jeste, ne, power room u stvari. Super! Nice! E, sad. Evo ga, evo je kutija. Imamo osigurač. Super, uključimo struju. Ok, šta sad? Sad bih trebao da proradi ovaj kompjuter na polju. Da bi nam otvorio glavna vrata. Vidite ono tamo što svetli na minimapi. Tu mi baš moramo. Znači kroz ova vrata. Mislim i tamo vajda to mora da uništimo. Eventualno nas čeka i neki boss. Da, kompjuter se uključio, super. Da vidimo, hit any key. Unlock blast doors. O da. A, šta se dešava, to će da vidimo u sledećoj epizodi, šalim se, idemo dalje, baš me zanima, ovako, da vidimo, ja mislim da, jao, ne seri, da opet moram da idem u drugu dimenziju, i ovo da uključim, i ovaj da pucam u ovo, pretpostavljam da da, ali gde nam je najbliže, da, izgleda ove, ovo drvo, posle imamo sve da uništimo, ove kore, ove kore ovde. I onda najverovatnije možemo da idemo tu gore, nisam siguran. Hajde da probam. Dobro, imam dva tureta, to je super. Ovde se nalazi dimenzija. Hajde da vidimo. Odmah da zovem turete ovde unutra. O, to je to! Ne, nije još, jeste, to je to. What? Really? Tako brzo? Ok, quest completed. Šta je ovo? Ah, Whitezone, White... Wisdom. Jel ja ovo nemam, Wisdom, šta on radi? E, novi skill smo dobili, ljudi. Increase...
elemental damage. Pa imao dva puta, koliko mogu, imao sam tri pojena ili dva pojena. Šta je sad ovo, portal neki, okej, ipak ne idemo gore, to je to, znači eto, Explore World Prime, to smo uradili i sad nas ovo vodi dalje. Hajde, vidimo gde, ovo kao neko sta... Aaaa, vidi, vidi kako nice napravljeno. Kako dobro, hajmo. Kao što sam rekao, katujte, ovaj, motajte unapred kat scene, jer ja to da katujem nema šanse na PS4. Izvinjam se zbog toga, kat scene su užasno dugačke. Sorry, prijatelji, morat ćete sami da motate unapred. Znate da sam uvijek prvo da vam katujem kat scene na PC-u, ali nažalost sada nemam PC. I ono, znam da vas već smaram s tim, ali eto, i dan danas me pitao ljudi, e, zašto nema Super Mario, zašto nema ovo, zašto nema ono. Pa ljudi, nemam PC. Pa zato ono uvijek ponavljam. Znam da neki od vas to znate, ali puno ljudi ono nisu još skontali, jako sam im pričao 100 puta. Ok, subject 29-23, explore the world, to smo radili, zašto mi to pokazuje ponovo. Where did you come from? Oh shit! Opa, ova riba ima neku moć. You should be more careful. The shadow is following you. What the fuck, šta je ovo? Neka ruka velika. Super je igra. Fantastična igra. I like it. Pa i ako vi lajkujte, ako i vi volite ovu igru, ostavite lajk. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, to jest u četvrtoj epizodi u Remnant from the Ashes Swamp of the Corus. U stvari nije ovo Swamp of the Corus, nego Subject 29-23. Ostavite lajk, vidimo se i čao.